Prijavljivanje dece za upis u prvi razred osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški traje do 11. juna, popunjavanjem formulara na sajtu škole ili lično u ovoj obrazovnoj ustanovi. Prijemni ispiti biće 16. i 17. juna. U prvi razred mogu da se upišu deca do 9 godina starosti, znači to podrazumeva prvi, drugi, eventualno treći razred osnovne škole. Najbolje je negde u drugom razredu. Kada su u drugom razredu, kada su već savladala čitanje, kada znaju da čitaju latinicu i znaju malo matematiku, znaju da računaju. To im je bitno zbog solfeđa. Za prijemni ispit deca treba da spreme neku pesmicu, da otpevaju, nešto što vole, što su učili u školi ili ovako iz privatnog života. Zatim treba da ponove tonove koje im nastavnik odsvira na klaviru da bi se procenio osjećaj za ritam, sluh dece. Eto, to je prijemni koji traje možda par minuta. Upisuju se prvaci na sva četiri odseka, za klavir, violinu, harmoniku i gitaru. Zbog velikog interesovanja minulih godina su se formirale i nove klase, a sve je manje dece koja ne prekidaju šestogodišnje muzičko obrazovanje. Ranije je postojao neki trend dosipanja dece, međutim sada deca žele da idu u školu, redovni su i tu su u našoj školi, tako da ćemo ove godine u centralnoj školi moći negde možda najviše 20 učenika da upišemo, najmanje na klaviru, možda najviše 4 učenika na odseku za klavir, na odseku za violinu ćemo imati možda 10 mesta, na odseku za gitaru eventualno 2, tako za harmoniku do 5 dece, tako vidjet ćemo, kažem, sve zavisi nama od toga kada deca upišu naredni razred. Kad sadašnji prvaci pređu u drugi razred i kada se svi sadašnji đaci upišu u naredni razred, tek tada ćemo moći da znamo tačno brojno stanje koliko možemo prvaka da upišemo. Po desetak prvaka biće upisano i u izdvojenim odeljenjima u Dimitrovgradu i Babušnici. Škola trenutno ima oko 190 đaka. Planira se i uvođenje novih odseka, ali je za to neophodno i odobrenje zapošljavanja novih nastavnika. U ovoj obrazovnoj ustanovi nadaju se i rešenju problema sa prostorom za rad.